Pozdrav, moje ime je Ćutolog i danas ću govoriti o poslodavcima, odnosno o zašto oni ne cene ljudske kvalitete. Na šta konkretno mislim? Prvo mislim konkretno na jednostavno neko, da kažem, poslovima kad se gledaju CV-evi. Ako ti nisi bio u neko vreme, iz nekog razloga nisi radio u struci, radio si nešto drugo ili totalno se odluto neku priču, to se smatra minusom. Znači, maltene kao da budeš fah idiot, drži se samo, ne znam, financija, drži se samo ovoga, drži se samo onoga i nema iskakanja iz toga. To je što je. Nema priča. To je meni malo van pameti, ali ajde, oni to tako gledaju. Onda drugo, treba sad ti to tamo da obrazložiš i opravdaš, ako uopšte uspeš da opravdaš zašto si ti slučajno iskočio, brate, otku znam, ono, nije ti bilo, nisi mogao nađeš posao, daj šta daš, bukvalno je bilo. E, kako to da ispričaš, mislim, ne znam. Ali ajde, nekako ta strana mi je ono zanimljiva i nekako nema tog cenjenja ljudskih kvaliteta, ili možda čak ni ljudi ne umeju da objasne svoje kvalitete, jer nisu to samo ti, ne kažem, te tvoje veštine, znanja, ima to nekako nekih dubljih kvaliteta, ne znam, ali mora nekako kroz neko delo da se pokaže, požrtvovanje, ovo, ono, ne znam, upornost, istrajnost i tako neke stvari koje možda nemaju veze sa veštinom, dobro, kroz njih se provlače svakako, ali nekako, ne znam, to treba isto isprezentovati, ali opet nekako dokazom nekim potkrepiti, evo, bio sam tu, radio sam to i to, pa to pokazuje da sam imao upornost ili sam imao, jel sam bio, da kažem, imao sam empatiju prema ljudima ili tako neke stvari, onako, što se ne nabrajaju često, a što su veoma važne. Mislim, u ljudskom smislu, ne mislim u poslovnom. E, o čemu se radi? O tim ljudskim kvalitetima sam pomislio, a čekaj, ako oni ne cene te kvalitete, a čekaj, ko njih jebe? Ti treba da ceniš, ja treba da cenim svoje kvalitete, znači ako ja ne budem cenio svoje kvalitete, sigurno neće on ceniti moje kvalitete, jer on je na suprotstavljenoj strani i gleda da te što manje plati, da ti što bi se uzme. Ali to je ideja, mislim, vi te trgujete. Ti si roba koja se proda njemu, on će gleda da će da te kupi ili neće, da li mu se isplati ili neće. Ili ne. Prosto, jednostavno, ti mora da ceniš svoje kvalitete. Ja sad nešto gledam, evo sad kad razmišljam o svojim kvalitetima, ne mislim uopšte za poslodavce, nego uopšte u životu, nekako sve se doživlja zdravo za gotovo. Kao to je tako. Pa čekaj čovječe, koliko ljudi bilo koje ja znam da je bilo na brodu? Nijedan. Dobra, ne ovim koliko sam upoznao tamo. Ali ajde, nijedan. Znači, prvo to. Drugo, koliko je ljudi uopšte ušlo u kazino? Pa nijedan. Osim ovih koje sam upoznao ili koje sam na kursu upoznao. Znači, ko je radilo tamo? Ili ko je zna nekoga ko je radio? Nikog. I onda ti prosto vidiš da to, ti imaš nešto. Sad, što to možda ne vrednuje se na tom poslu, ali opet imao sam veze s kockarima, snalazio se tamo, bio na brodu, ovamo, onamo, ne znam, radio svakakve poslove i onda sam shvatio da kroz to čovjek se napreduje i razvija. A to što sad poslodavci, oni gledaju kako da te ušrafe tamo da im treba. Ako im trebaš, ono, mislim, ne znam. I prosto ti treba da ceniš, oni te neće ceniti sigurno. I ono, to hoću da podvučem u videu, ne mogu dovoljno da podvučem to. Ti ceni sebe, oni neće, baš ih briga. Ili možda i hoće, ali nikada koliko bi trebalo. Znači, onako istinski da se ceniš, da se podcenjuješ, jer najčešće ljudi tako rade, bar ovi koji su vaspitani kako treba, ovi nevaspitani, oni, brate, precenjuju sebe, nemaju pojma, a duva se ko da zna šta. Ali dobro, nema veze, ajde, sad nije ni bitno ko je vaspitan, ko je nevaspitan, to nije važno. Nego još jedan primer hoću da naglasim, a to je Simona Sineka, možda ste čuli za njega, to je lik koji je objavio onaj čuveni video na TED-u i TED Talks i posle izdao knjigu, ima i kod nas ono kao Start with Why, počni sa zašto, i posle još tamo, ne znam, neke knjige raznorazne. Ali on mi je, ispričao jednom videu kao Trust versus Performance. I tu je prikazao nešto, pričao je za Ameriku, pošto radio s njihovom vojskom itd. itd. I onda je tu video, na primjer, kako se ceni dosta ono kad se prikaže, da kažem, na grafiku, ima ono, da kažem, uspravna linija,
vertikalna onaj performance, a ona donja, znači horizontalna X osa, znači Y osa, X osa je thrust, a performance je Y osa. I dešava se da on poredi neke ljude, znači postavlja ih tamo i objašnjava ovoj vojsci kako ti koji su, kako bih rekao, koji imaju izrazit performans, ali imaju nisko poverenje. Znači, kad kaže poverenje, misle da ljudi mogu da im poverem, da neće da ih ispale, da ih izdaju itd. itd. da nisu, da imaju empatiju, da nisu egoistični itd. To imaju vrlo nisko, a s druge strane performans, znači izuzetni su performeri, izvođači, šta god. Ono, vrhunski su u tom svom poslu. A s druge strane, i to nije poželjno. Na tom mestu, kao toj američkoj vojsci u onim fokama ili tako nekim kako se već zove. A s druge strane, oni koji su čak, da kažem, imaju visoko onaj thrust deo na X osi, a performance imaju čak i niži, ispod proseka, čak to može da se toleriše, čak je to i dobro. Pre će se izabrati taj sa niskim performansom, visokim thrustom, odnosno poverenjem, naspram ovoga koji ima performans odličan. E, to je poenta. To je ono što je to što ne gledaju firme. One to ne znaju, one vide samo performans. I oni ti isti napreduju ti što imaju performans, što će da izgaze sve odreda. E to je tuga i jad. I zato svet funkcioniše tako kako funkcioniše. Jer je postavio pogrešne ljude, znači pogrešne vrednosti se gledaju. Ali kako ćeš ovo s trustom, kako to trust, poverenje, to je nekako neopipljivo. Performans možeš da meriš, možeš da vidiš, lakše je valjda. A ovo, Boga mi, ne baš tako. Nije to baš jasno. Ali, što kaže, u svakoj firmi ima i to. Znači, ima jedan taj, što kaže, asshole. I ima taj kome se svi, da kažem, koji kako treba i ono, koga mogu ljudi da se pouzdaju. Najbolje bi bilo da ide jedno drugo visoko, ali ne može. Ili jedno, ili drugo, ili negde na sredini, bar da gađa, otprilike, to bi bilo idealno. Šta da kažem, eto. Pa sad vi vidite kako pričate iskustva, poslodavci, CV-evi, intervjui, ne znam. Šta uopšte mislite o ovoj temi? Ovako, vrlo je interesantna, široka. Nikad ispričana do kraja. Eto, pozdrav i pričamo sledećom prilikom.